Tako mi smo sve ovo vreme vanrednog stanja, koliko traje vanredno stanje, zaista bili u nekoj stalnoj komunikaciji sa predškolskom ustanovom Naša radost, obzirom da je to jedna zaista velika ustanova sa preko 50 objekata, tako da je, ali inače imamo dobru saradnju, gotovo svakodnevnu, tako da smo se trudili da nekako spremimo uslove u vreme ovog otežanog funkcionisanja svih subjekata, naravno onda samim tim i predškolskih ustanova i ustanova obrazovnih, da nekako pokušamo da stvorimo uslove da se početak rada, kada vrtići počnu sa radom, je li odvija na najbolji mogući način. Znate da tu ima preko 400 zaposlenih u ovoj predškolskoj ustanovi. Mi smo, ajde negde da kažem, tokom svog ovog trajanja radili razne donacije na nivou grada i preko obrazovnih ustanova i trudili se, kažem, da grad nesmetano funkcioniše. Moram da kažem da su zarade zaposlenih sve vreme, isplaćivane su redovno, što je takođe negde, tako kažem, značajno, a kao što znate, u skladu sa dogovorom predškolske ustanove Naša radost i grada Subotice, o tome je bila javnost i građani naravno obavešteni, svi roditelji, odnosno zakonski zastupnici, nisu im se obračunavale usluge programa vaspitanja i obrazovanja tokom trajanja vanrednog stanja. Obzirom da je najavljeno otvaranje vrtića za 11. maj, evo i današnji naš povod je još jedan vid podrške, da tako kažem, grada ovoj značajnoj instituciji obrazovnoj. Evo, mi smo danas doneli sve ono što će biti naravno potrebno. Ja ne kažem da predškolska ustanova nema, oni naravno spremno čekaju početak, ali mi smo tu opet da damo još jedan dodatni vid podrške i doneli smo im sredstva za dezinfekciju prostora, pošto, kažem, imaju preko 50 objekata, doneli smo zaštitnu opremu, dakle, maske za zaposlene, rukavice, dakle, i sredstva za dezinfekciju, odnosno tečni sapun i za prostor, dakle, i za dezinfekciju prostora i za dezinfekciju i higijenu ruku. Ja moram da kažem da je ovo, da sam sigurna da je jedan deo zapravo ove pomoći donacija koju su dali učenici prvo grada Subotice, dakle, znate da je protekle nedelje, čini mi se, da su učenici i đaci osnovne škola i srednje škole neki donirali maske gradu Subotici, gradskom štabu za vanredne situacije, a mi smo eto odlučili da upravo te maske koje su sašili naši đaci i tečni sapun koji su napravili đaci Subotičke srednje škole, hemijsko-tehnološke škole, da evo sada pomognemo i da dostavimo, zapravo da pomognemo na taj način predškolskoj ustanovi i zaposlenim u predškolskoj ustanovi Naša radost. Ja sam sigurna da će i roditelji i nastavnici, i roditelji su, kao što znate, učestvovali u ovoj pomoći, dakle i roditelji i nastavnici i deca Subotičke škola biti veoma zadovoljni što evo upravo ono što njihovih ruku dela, tako kažem, ide u ruke, mislim, tamo gde je najpotrebnije, našim najmlađim sugrađanima. Jako nam je značajna ova donacija, ne moramo više da brinemo da li ćemo sve mere koje se predviđaju za rad u otežanim uslovima epidemije, da li ćemo moći sve da svoje zadatke obavimo, odnosno da dezinfikujemo i sprovodimo sve mere zaštite koje stoje pred nama. Tako da, a i ovaj dokaz da lokalna samouprava sarađuje sa nama i pomaže radove ustanove maltene od svog konstituisanja. I mogu da kažem, svi su mi svesni da ovo nije pomoć predškolske ustanove Naša radost, ovo je pomoć deci Subotice. Što se tiče naše grada u sledećem periodu, mi se intenzivno pripremamo, iako deca nisu u našim vrtićima, vrtići rade praktično sa dežurstvima i održava se, kondicioniramo ustanovu, tako da kažemo, održavamo naše vrtiće, kose se trava, dezinfikuju se prostorije, do sada smo već dva puta dezinfikovali sve prostorije i sada je od 1. maja, čim krenemo, čim prestanu praznici i prestane ova atmosfera trenutno praznična, mi ćemo krenuti i sa četvrtim ciklusom čišćenja, a sa trećim ciklusom dezinfekcije. Tako da će potpuno biti spremno sve za rad. Ova sredstva koje nam sada dolaze, to su hipohloridna sredstva koje su nam jako važne jer su efikasne protiv virusa korone COVID-2 i ona sredstva koje smo mi ranije koristili, Asepsolon, nisu se pokazali kao najbolja i ona nam je sada zaista velika pomoć. A najveća pomoć nam je u maskama, jer zaista smo bili zabrinuti kako ćemo naše zaposlene, kojih ima preko 500 koji rade u
predškolskoj ustanovi biti snabdeveno svakodnevno sa maskama i sad je ovaj problem rešen. Još jednom se zahvaljujem našoj gradskoj upravi. Što se tiče dolaska dece u vrtić, mi znamo da je to neminovno i da to mora da se desi. Razumemo mi potrebu i za zaštitu širenja epidemije, ali znamo i za potrebu da zemlja živi i da ekonomija nastavlja sa svojim radom. Što se tiče preporuka ministarstva, mi smo ih sve sproveli. Jedna od preporuka jeste bila i da se utvrdi koji je taj broj dece koji, odnosno roditelja koji imaju potrebe dete bude u vrtiću. Tako da smo mi sproveli anketu pre nekoliko dana i imamo tačan podatak da 1400 dece će biti u našim vrtićima od 11. maja. Zvanično još nemamo potvrdu toga, očekujemo današnju odluku kriznog štaba, ali mi se, obzirom da smo imali informaciju preko medija, ozbiljno pripremamo za taj datum.